okrenuo. Ja priznajem svoje. Ja iza svog stojim, a stani ti iza svog. Isus, kako naporna riba, jebote, koji udar. Ja sam naporna, pa dobro, a kad me nema, onda palim, onda nisam naporna. Majo, savjet jedan bratski. Druže, pa u nejebici bi izjebo. Pazi se Anđeli da ti Filipa ne otme Anđela. Daj tebi, čuj to jebote. Ona je u cagula s očima, gleda ga 15 minuta u oči, ne skida pogled Ajde, Filipa. slušaj da ti kažem nešto. Koga mi? Ajde, nemoj da nekako lažete, nema situacije. Te mere da laže, tamo pogledaj. Anđela, je li istina to? Ne, apsolutno. Gledam komentare ovdje moje šta mi ljudi pišu, ne. Ova će dole zakuvat će joj glava. Pogledaj, Aljo, vidi na... Laže me, nisam sisala prst. Jesi. Nisam sisala prst. Ovo sam radila. Majo, jesi primijetila to Majo? To su znala ako nismo. Ti voliš da voliš. Nemoj da slušaš ove gluposti. Istina boli. Ljudi, čekaj da ih mutiram sve zajedno. Ljudi, kad meni kažu ljudi i privatno se javi, nemoj Filipe, ti Maja imate probleme, imate svoje svađe, pogledaj, ona ne zatvara usta. Imate ti Maja svoje svađe, aj nemojte petlja druge ljude. Našao, dosta ljudi mi se javilo, jebi ga, spomene ona, spomenula je, ne znam, i ljude iz moje podrške, spomenula je ljude iz strane, to je nepotrebno. Neka mene spominje. I mene treba da spominje. Minutiro sam te. Pišite Majni ogledala Filipa čita u vrijeme. Ma ajde bre, kaže... Ajde, mene treba da spominje, samo mi je to imala po 100 put, šta je imalo ovo, ono, okej, tu ako nešto smeta, ja sam adresa. A nije adresa, ne znam da spominje Baka Mira, Ante Zagreb, tuđa majke, tuđi momci, to nije adresa. I sad mislim da govorimo u live-u s Aljom. Evo Majo, to da ne odličimo. Kompa, zovem te ubrzo, na TikToku sam. 100% ga šiljiš dole. Da, to ti radiš sad. Žana, i sad, Gledaj šiljnika, ovako ga šiljiš. mi se dogovorimo s Aljom i naravno vidim ja da to nestaje, vidim ja predosjetim ja šta se tu još događa. Razumiješ neke stvari, znam ja tu skandali koji će biti članci, ovo da se na tome ne može ostati. Ajde se zaljubio u tebe. I ja kažem, ajde daj, naš, ono, normalno. I kaže ona, pa dobro, okej, ajde, kao, nećemo se prozivati, nećemo se svađati, ne treba to ni meni, ne treba ni tebi, nećemo se svađati. Ne možeš da pričaš sve perat životno, u redu je. Vamo, tamo, nećemo se svađati. I žena danas evo ubaci u Alju, ja kažem, aj, okej. Kamo ćeš, Anđela? Sad sam te nas otkrio, nemoj da bježiš. Duvaj ga, Aljo, ti si zaljubljen u Maju, šilješ ga ispod stola, majmune. Majmune. Uletila sam nešto čudno da me gledaš, moram da se... Jeste! Šta se ovo desilo? Brzo mi pomozite. Nešto mi se desilo. Neću da igram meč. Što? Zato što ste bolesni, svi kompletni. Šta se desilo? Isprište mi mozak, bre, ljube, ovo je varo nju, ona nije varala njega, ovaj voli nju, ne voli je, brate, ovo je varo. Kozo jedna, hoćeš Maju da izbaciš od Filipa, ti mudro radiš sve, ti si najveće zlo ovde. Ima istine malo. Ne vidim, povuci Filipe, ne vidim. Majo, nemoj da veruješ u ovo. Majo, Boga mi istina, vjeruj meni. Ja verujem, Anđeli, nemojte vi mene. Majo, ne veruj, hoće da nas zavade, ne daj to. Ako je, Anđela. Ne damo si kraljice. Ne vidim meča Filipe, ne povuci.